Do skorašnju funkciju šefa odborničke grupe SNS-a u Skupštini grada Dejan Jovanović zamenjuje ulogom prvog čoveka posustale opštine Niška Banja. Odbornike je upoznao sa planom kojeg će sprovoditi narednih nekoliko godina, kome su, kako ističe, zeleno svetlo dali i grad i Republika. Prvenstveno se sastoji u razvoju turizma, zato što je Niška Banja turističko mesto i novih vidova turizma u Niškoj Banji, ekstremnih sportova, privlačenje onih mountain bikera, paraglajdera i ostali koji bi upotpunili turističku ponudu Niške Banje. Deo naselja Nikola Tesla je prvenstveno orijentisan kao preduzetnički, to je jedno prigradsko naselje i u njemu ćemo raditi u najviše na razvoju preduzetništva. Prethodno rukovodstvo često je naglašavalo da je samostalnost opštine i raspolaganje sopstvenim budžetom preduslov za razvoj Banje. Dugogodišnja maštanja se nisu ostvarila, a novoizabrani predsednik smatra da bi takav čin bio preuranjen. Niška Banja je došla na tako niske grane da samostalna opština jednostavno ne bi mogla da opstane. Možda ćemo tražiti kad postanemo bogati, a sad kad smo siromašni gledat ćemo da se što bliže pribijemo uz grad. Tražit ćemo normalno parlamentarnim i svim mogućim vidovima borbe što veće ovlašćenja za opštinu. A ono što je razlika od prethodnih godina, imat ćemo jako dobru saradnju, imat ćemo prijatelje u Nišu. Na sednici Skupštine gradske opštine Niška Banja većinom glasova za zamenika predsednika Skupštine izabrana je Suzana Stamenković iz Pokreta socijalista, a za zamenika predsednika opštine Žarko Milošević, kandidat Jedinstvene Srbije. Izabrano je i petočlano opštinsko veće, među kojima troje iz SNS-a i po jedan iz Jedinstvene Srbije i PUPS-a. Bivši predsednik Skupštine opštine, a sada član Srpske narodne partije, Saša Jovanović, u nekoliko navrata prigovarao je zbog povrede poslovnika. Povreda poslovnika je postojala kod izbora i zamenika predsednika Skupštine i sad postoji povreda poslovnika pri glasanju za predsednika opštine i članove opštinskog veća. Napominjem još jednom da se radi o interesnoj koalicijonoj većini, nemamo program razvoja, ne znamo šta će dalje biti sa opštinom Niška Banja. Opozicija se ponaša tako što non stop pokušava da upada u reč predsedavajući. Ja bih prvo rekao da su oni kršili neki red na sednici Skupštine i u radu predsednika Skupštine. A povrede poslovnika, normalno o povredama poslovnika se izjašnjava Skupština kao jedina nadležna da odlučuje koja je izglasala da povredni poslovnik nije povređen. Što se tiče infrastrukturnih projekata na području Niške Banje, u toku je izgradnja biciklističke staze do naselja Nikola Tesla, a u planu je i izgradnja Banatske ulice. Ovoga puta dodaje novi predsednik, asfalt i kanalizacija će sačekati, jer je primaran cilj da ova opština, posle višegodišnjeg propadanja, postane lider banjskog turizma i primer efikasne lokalne samouprave.